Horvat, ubit ću te. Horvat, ubit ću te, reanimirat ćemo te pa ćete Fricu ubiti. Dobro. Tu je Srba, ne brini. I ja ću te ubiti. Jebote, znaš da sam pogodio? Da je puna kilzona, možda bi joj oborio. Pa zato to je postavljeno tako. To se zove pravo. To se zove za malo. To je pogodak za malo! Za malo! Za malo! Andro, je ti dobra ova pika? Pa okej! Zato, ajde, dođi da pogledaj. Zabio sam da izgledam da...